nudle. Mnogi ih kude, mnogi ih hvale. Ja sam isto bio jedan od ovih koji ih kudio, da ih nije probao. Na više načina da ih spremam. I mogu vam reći da su odlične. Tako da današnji ovaj video će biti kratak, znači spremamo nudle. Znači u jednu šerpu sipati vodu, ne treba so, ne treba ništa, znači ide voda. Nudle izvadimo iz kesce, evo ovako, stavimo ih uvek u učinu koji će kasnije biti upotrebljavana i čekamo da voda progrije. Evo ovako, znači u ovu činiju gde su bile suve nudle, ubacujemo tri kesce, odnosno ubacujemo samo ovaj veći deo, ovo je ljuto, znači na ove tri kesce, znači upotrebit ćemo jedno ljuto i jedan, dva, tačnije dva i po, ne volim zato što su dosta jaki ekstrati, stavljam znači jedan, dva, dva i po i jednu kesticu ovoga, tog ljutog. E, uzimamo ulje, sipamo otprilike ovako, sad ne znam kako bi to neko rekao da kažemo, jedno 3 do 4 stupene kašike. I sad moramo ovaj da odložimo aparat da bi mogao da istresem kestice. Rez, evo ga ovako, znači ovo je jedan ljuti prah i ovde sam stavio dve i po one veće kestice. Znači to se sipa ulje. I samo ga da se sjedine. Ko se ježi, nek zapuši uši. Umeđu vremenu nudle kuvaju, šporet je isključen. Sad čekamo još pola minuta. E, prošlo je pola minuta. Sklanjamo ovako sa strane. Da vidimo, znači je, nudle su gotove. I evo, pošto su odmorile još jedno minut, minut i po, ide ceđenje. Dobro, nudle su se iscedile. Evo ovako. Proverimo. Ne mora da budu 100% suve. E, samo moment. Idemo viljušku. I prebacujemo ih u ovo. Što smo pravili sa uljem. Evo. I ovo samo, dobro, promešati. Sisit ću pauzu i izmešam. Evo ga, prebacio se za 100. Nudle su izmešane. Sačekamo, pa, 5-7 minuta, ne bi bilo loše da se gornji sloj malo prohladi i onda ubacimo pavlaku. Evo ga, pavlaka je ubačena. I tako, da ne gledate kako jedem, to je manje bitno. Ništa, ovo je nula iz moje preporuke, verujte mi, odlično je. Pavlaka mu stvarno, baš mu prija. Znači, vi će na početku video kratak opis šta ide, znači vrlo jednostavno i prosto. I to je to. Vi, molim vas, ono, u komentarima napišite da li ste isprobali ovaj video, mislim, bože moj video. Da li ste isprobali ovaj recept, ali verujte mi, neće se pokajati. Do sljedećeg videa. Veliki pozdrav!